Благослови, душе моя, Господа, благословение си, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя. Остроški svetionik. Kao što svetionik u tihom pristaništu ili na tvrdoj steni, negde na obali zemaljskih mora, osvetljava put i pokazuje pravac onima vitlanim burom na uzavreloj pučini, tako i Sveta pravoslavna crkva, kao jedan veliki svetionik, sastavljen od mnoštva manjih, šalje svetlost smisla i spasenja rodu ljudskom zalutalom po stramputicama ovog života. Jedan od tih manjih, ali u isto vreme i velikih svetionika, je i manastir Svetog Vasilija Ostroškog, ispod čije strnovite litice nalaze spas i utehu ljudi sa svih meridijana. Ispod te strnovite litice kreću i šire se ka svima vama i talasi ove emisije. Ostroški svetionik. Poštovani gledaoci, draga braće i sestre, svi hrišćani i nehrišćani, svi vi koji razumete srpski jezik na svim meridijanima ovoga sveta, pomaže Bog i dobrodošli u našu emisiju Ostroški svetionik. Moram da kažem da ovi dani u Crnoj Gori su izuzetno svečani za nas ovde, pogotovo u Mitropoliji Crnogorsko-Primorskoj, jer proslavljamo jedan divan jubilej, neobičan, redak. To je jubilej 30 godina od hirotonije našega mitropolita Amfilohija. To vreme on je bio u Banatu. A odmah, ubrzo posle toga, posle 5 godina, znači, biva postavljen za mitropolita Crnogorsko-Primorskog. Juče je bila predivna služba u hramu u Podgorici, čitavih 13 episkopa je, ja mislim, bilo i prosto centralna ličnost, naravno, pored mitropolita Amfilohija je, moram da kažem, i vladika je zaista i ukazao tu čast, centralna ličnost je bila, to je bio arhijepiskop Ohridski i mitropolit Skopski, gospodin Jovan, koji, o kome možda naši gledalci znaju, sigurno mnogi znaju, mnogi ne znaju, to je čovek koji je danas na čelu pravoslavne crkve, kanonske pravoslavne crkve, u okviru srpske pravoslavne crkve, danas u Makedoniji, koji je mnogi nevolje prošao, ali on će nam malo i reći o tome, tako da, eto, blagoslovom mitropolita Amfilohija i velikom ljubaznošću arhijepiskopa Jovana, mi ga danas imamo za gosta u našoj emisiji, što je za sve nas ovde u studiju velika radost i velika čast. Vaše preosveštenstvo, blagoslovite i dobrodošli u naš Ostroški studio. Hvala na vašem pozivu da učestvujem u ovoj vašoj emisiji. Zaista je meni bila i radost i čast da učestvujem na proslavi 30 godišnjice episkopske službe mitropolita Amfilohije i 25 godina mitropolitske njegove službe. Došli smo ne samo da čestitamo, nego i da uzmemo blagoslov od njegovog visokog preosveštenstva, zato što zaista on je markantna ličnost, poznata na svim meridijanima gde se zna o pravoslavlju. I to pričinjava nama čast da učestvujemo u godišnjici ovakvoj njegovog episkopskog služenja. Danas, evo, posetili smo i ovu svetinju Ostroškog manastira, služili smo u ovoj svetinji,
uzeli smo blagoslov od života svetog Vasilija Ostroškog i nadamo se da ćemo se vratiti u Makedoniji bogatiji duhovnom radošću i bogatiji blagoslovom Božijim. Kakvi su još ovako utisci vaši, vladiko, ovde iz naše svetinje? Pretpostavljam da ste vi ovde ranije već više puta bili, je li tako? Kako doživljavate to? Da li svaki put isto ili se neke nove, neka nova osjećanja rađaju u duši? A znate šta, ja odavno nisam bio u Svetom Vasiliju Ostroškom, možda više od 15 godina, tako da, a prvi put i služim u ovoj svetinji kao episkop. Tako da, kao što sam rekao, to je za mene i čast i radost i blagoslov veliki. Ali video sam ovu svetinju prvo obnovljenu. Da. I to je za mene nešto što pričinjava veliku radost, kad vidim da se svetinje obnavljaju i održavaju život. To naravno, monaštvo koje je ovde prisutno i verni narod koji se sakuplja na ovom prostoru, aktivno učestvuje u crkvenom životu i to se vidi preko obnove manastira, jer obnavljaju se one svetinje u kome se aktivno živi, bogosluži i ima aktivan uopšte hrišćanski život. Dakle, divno je to kako je sve osmišljeno, kako je sve obnovljeno. I jednostavno, blagodatno smo se osetili na ovim prostorima manastira, pogotovo danas na bogosluženju, kad smo imali mogućnost i da osveštamo svete darove i da se pričestimo sa svetim darovima, a i da zajedničarimo sa narodom Božim i sa monaštvom ovde u ovoj svetinji. Nama je, vladiko, bilo zaista veliko zadovoljstvo da budete sa nama tu, jer mi stvarno, evo, već godinama pomno pratimo događaje u Republici Makedoniji i nemile događaje koji se sa vama dešavaju. I ja sam lično, moram da kažem, bio već više praktično van sebe, nemogući više podnositi tu jednu neverovatnu nepravdu u 21. veku, u sred Evrope, mogu slobodno da kažem, takvu jednu diskriminaciju Božijeg čoveka, kanonske crkve. I stvarno, dolazi sam čak do neke prosto pomisli, pa dobro, zašto više i taj Beograd ne učini nešto? Ali eto, izgleda, oni su radili šta su mogli i pretpostavljam da je i Ruska crkva dosta učinila sa dolaskom. To je bio mitropolit, je li tako? Ilarion, je li tako? Tako da, eto, slava Bogu, vi ste opet među nama i tada ste naravno bili među nama u našim srcima. Ja sam lično duboko to sve proživljavao i bio nekako uz vas i prosto nisam mogao da zamislim. Ali opet je to velika sila za sve nas bila da znamo da danas neko u ovo vreme svedoči na takav način. Bukvalno kao ranim vekovima. Tako da, to je nama bilo sve veliko ukrepljenje, verujte nam. Bez obzira što smo nekako se stradavali sa vama. Znate šta, ja sam uvek to nekako pokušavao da živim i da se tako ophodim, da stradanja, progoni, pogotovo mučeništvo ne treba tražiti sam. Ali kada to dođe red na tebe, ne treba ni odbiti to. To je, mislim, i nekako princip uopšte u pravoslavnoj crkvi, da ljudi, ako mogu da se sklone od gonjenja, trebalo bi da se sklone. Ali ako već je došlo do tamo da moraju da posvedoče za veru, onda je neprimerno da se tek tada povuku i da, tako reći, da ne žele da ispovedaju ono koje ih vodi u večni život. Radi toga smatrali smo da je neki red došao na nas upravo da posvedočimo ono što možda je najznačajnije za crkvu, a to je njeno jedinstvo. Sad, kako je to došlo na nas red, zašto je došlo, ja u ovom trenutku ne bi ulazio, da ne bude sad pretenciozno da govorimo o sebi,
ali naravno da nismo mogli jednostavno da, nismo želeli bolje rečeno, da odbegnemo to što se tražilo od nas, a to je da posvedočimo životom onome o čemu smo pričali, o čemu smo govorili toliko vremena, a to je o jedinstvu crkve. E sad, možda nismo ni zamišljali u početku da će to ići tako grubo, neotesano, tako, da kažem, neprijatno, ne samo po meni možda i po onim saradnicima našim u Makedoniji, nego čak i po ugled države u kojoj živimo, po Republici Makedoniji. Jer niko ko shvata život široko i duboko, čak niko ko shvata život i sa ovim shvatanjima o slobodama ljudskim, neće opravdati jednu vlast u jednoj zemlji koja se tako ophodi prema ljudima koje štite i brane svoju veru. Jer bar u Evropi u kojoj mi živimo, verske slobode i ljudska prava su zagarantovana konvencijama pravnim. Tako da nije bilo možda takvih, bilo kakvih opravdanja za to što se događalo u Republici Makedoniji prema nama i prema vernicima Ohridske arhijepiskopije s ničije strane. Ali s druge strane, vlasti su krenule na taj način, smatrajući da bi time izvršili pritisak na nas, da se otkažemo od ono za čega i mi smo bili u stvari zatvoreni, a to je jedinstvo sa Srpskom pravoslavnom crkvom i preko nje jedinstvo sa čitavom pravoslavnom crkvom u Vaseljeni. I naravno, do sada bar, a nadam se da će to tako i ostati, nisu u tome uspeli. I sad, taj fijasko njihov, ja ne znam kako bi mogli da pokriju, ali jedno je jasnije, da crkva je izašla iz svih tih gonjenja pročišćenija i mnogo snažnija. Prvo, kod nas samih koji smo bili akteri i koji smo proživeli ta progonstva i ta zatvoranja, a posle, nadam se, i kod svih koji su pratili situaciju i koji su mogli da rasuđuju o tome šta je pravilno, a šta nije, šta je trebalo da bude, a šta nije. I posle svega čini mi se da čak i u Republici Makedoniji promenilo se naglo mišljenje, osobito posle zadnjeg našeg zatvaranja. Javno već se govori to da je naše zatvaranje bilo političkog karaktera i da smo mi bili politički zatvorenik. To je neuspeh moj i sveštenstvo i narod Ohridske arhijepiskopije. Ja smatram da je to uspeh čitave pravoslavne crkve koja je znala prvo da prepozna pravo ispovedanje i da podrži to ispovedanje. I naravno, kao što ste i sami rekli, u tome se uključila i Ruska pravoslavna crkva. Podršku Ruske pravoslavne crkve, koje je bilo i ranije, ali pogotovo izraženo u zadnjem mom zatvaranju i u dolasku mitropolita Volokolamskog da me posjeti u zatvor. I sve, naravno, što se događalo posle toga, mog prestoja u Rusiji, i ono što se očekuje na kraju da će biti, a to je nastavak razgovora sa Makedonskom pravoslavnom crkvom koja je u raskolu i koja treba da nađe rešenje da bi ušla u jedinstvo sa pravoslavnom crkvom. Vladiko, mene zanima, eto, siguran sam i naše slušalce, malo da nam kažete kakva je situacija bila ranije. Znači, za vreme te Jugoslavije, vi ste mlađi čovek, ali svakako već pamtite i ta neka vremena. U vašem detinjstvu, u vašoj mladosti,
Da li se tada već osjećalo da se ide ka tom putu? Kako je bilo vaše uzrastanje? Da li ste bili zaštićeni? Kako pamtite vašu okolinu? Ko je uticao na vas kao na ličnost? I tako malo o tome da nam kažete, naravno koliko nije indiskretno. Znate šta, ja sam možda malo i privilegovan u tome da sam bio kršten u kanonskoj crkvi u Makedoniji, jer do 1967. crkva u Makedoniji je bila u kanonskom poretku. Ja sam 66. rođen i kršten, tako da sam u kanonskoj crkvi i kršten. E, posle toga, naravno, bio sam vrlo mali, ne sećam se kako je došlo do raskola, ali to raskolničko raspoloženje nije se mnogo osjećalo negde do raspada Jugoslavije. Nismo imali opštenje sa drugim crkvama, pogotovo episkopat i klir raskolničke makedonske pravoslavne crkve. Ali narod je imao mogućnost da se pričešćuje i u drugim pravoslavnim crkvama. Tako da, ja sam u vremenu 90. godina, kad sam upisivao Bogoslovski fakultet u Beogradu, nisam imao nikakvih problema skoro kao laik tada da učestvujem i u bogosluženjima, u bogoslužbenom životu, u poretku na fakultetu. Tako, bilo je jedno stanje koje nije moglo da obeća da će se rešiti konačno problem. Jer s jedne strane imate zvanični raskol, a s druge strane neko se ophodi kao da nema raskola. Ili bar za polovinu pripadnika te zajednice, za laike, kao da nema raskola, a za arhijereje i sveštenstvo kao da su u raskolu. I to ne daje nadu i mogućnost da može da se prevaziđe raskol. Jer ljudi zamišljaju da nema nikakvih problema. I to je možda tako bilo zato što živeli smo u jednoj državi, vlast je nametala svoje ophođenje. Poznato je to, naravno, da je i vlast sazdala raskolu u crkvi u vremenu titoističke Jugoslavije 1967. godine. I dakle, nije se moglo ni očekivati da će se drugačije ophoditi ta vlast. Ali posle raspada Jugoslavije naglo se osetilo da nešto već ne valja. I počeli su, sećam se, neki razgovori između Srpske pravoslavne crkve i Raskolničke makedonske pravoslavne crkve, ali to nisu urodili plodove nikakve. Je li oni od te 67. godine, prostite što vas prekidam, više nisu sasluživali? Nikad. Je li tako? Od 67. do današnjeg dana nije bilo sasluživanja. Da. Mi smo bili hirotonisani za episkopa 1998. godine. Mnogi koji poznanici koji su koji sam imao u Srbiji, u Grčkoj, gde sam produžio postdiplomske studije i svugde skoro u pravoslavnom svetu, bili su pretpazljivi time što sam otišao u raskolničku jerarhiju i pristao da budem rakopoložen tada od raskolničke jerarhije. Naravno, ne mogu da kažem da sam ja imao mirnu savest za to. Jer ja sam imao već saznanje na koje sam ostao dosledan pre mojeg rukopoloženja šta je jedinstvo crkve i da je to najvažnije. Pogotovo da episkopi imaju svetu i najvažniju dužnost da održavaju jedinstvo crkve. Ali još na danu moje hirotonije ja sam objavio da ću se svim snagama boriti da se uspostavi jedinstvo sa pravoslavnom crkvom. I naravno, imao sam zbog toga
određenih problema, zato što sam i u svojoj pristupnoj besedi pomenuo i mitropolita Amfilohija i osobito i episkopa bivšeg zahumsko-hercegovačkog Atanasija kao moji učitelji, jer su mi oni bili profesori na fakultetu. I sećam se da je odmah posle moje hirotonije došao direktor direkcije za odnose sa verskim zajednicom u Makedoniji i prekorio me zašto ja pominjem neprijatelje makedonske države. Oni, baš tako. Da, baš tako je to bilo. Ali ja imao sam odgovor, naravno, zašto sam prihvatio da budem u kliru, bolje rečeno u episkopatu te raskolničke makedonske pravoslavne crkve, jer sam smatrao da se samo iznutra može rešavati problem. Spolja, i još tvrdim do danas, zato što sam danas pogotovo i već može se to i dokazati i praktično, da jedino iznutra se može rešavati problem. I tako je i to bilo. Posle neuspeha Niškog sporazuma, na poziv patrijarha Pavla odgovorili smo mi kao tadašnji mitropolit Veleski i Povardarski sa podrškom čitavog sveštenstva, to je istorijska činjenica, jer ostaju potpisi svih sveštenika naše tadašnje eparhije. Koliko ih je tada bilo? Tada je bilo 36 sveštenika. Impozantan broj. Svi, znači, toliko sam imao sveštenika. Sa podrškom monaštva i sa podrškom vernog naroda. I sećam se, kao danas, da je to bilo kad smo objavili jedinstvo i pročitali pismo za prijem patrijarha blaženopočivšeg Pavla, tada je bilo ovacije u crkvi, crkva je bila prepuna i svi su to jednodušno prihvatili. Ali samo par dana kasnije počeli su naši problemi, i to ne toliko sa crkvom, koliko sa državom. Došli su policajci, pretili nam oružjem da izađemo iz mitropolije. Mi nismo bili saglasni, naravno, i na silu su nas oni izbacili iz Veleske mitropolije, iz zgrade mitropolije, i morali smo od tada da započnemo jedan novi život sa monaštvom. Otišli smo u dom mojih roditelja, tako da nekako samo je to došlo da u tom domu mojih roditelja, koji je bilo na vikendici izvan grada, započne se gradi i sadašnji Stavropigijalni manastir, koji evo polako već dobija oblik manastira. Eto, tako je otprilike istorijski to bilo, a što se tiče tog mog detinjstva, ja se sećam da u stvari moj deda po majke je bio najveći razlog moje pobožnosti. On je iz porodice koja je rodila generacijski 7 generacija sveštenika. I samo je on bio taj koji nije produžio generacijski da bude sveštenik. Ali, čudno je to u životu, on je bio zakleti antikomunista i išao je redovno u crkvu. I po prezimenu čak poznaje se da je to bila popovska porodica, ja sam po majke Popovski. Popovski. Pa da, to je... Baš sam teo da vas pitam, ima li toga u imenu? Ima, zato što, kažem, generacije unazad, oni su bili popovi. I deda moj nije prihvatio da bude komunista, zato nije mogao nikad i da bude direktor tog preduzeća u kome je bio svakda zamenik direktora. Ali bio je sposoban čovek i on je sve poslove oko preduzeća vodio, samo što nije imao tu titulu glavnog direktora, jedino zato što nije bio komunista. Ali znate šta je bilo? Da se usprotiviš tada da budeš komunista nije bilo jednostavno. I sećam se kao mali, ali vrlo mali, znači koliko me služi pamćenje možda na 5 godina mojih. Ne znam da se ranije sećam od 5 godina šta je bilo.
I kod nas se služi za vaskrsenje u 12 sati za Pashu. Znači, služi se jutrenje i odmah posle toga nastavljala se liturgija. Ponoć. U ponoći. Da ne bi me on kao malo dete nosio sad, da dugo budem u crkvi, možda ne bi izdržao, noć je bila. On posle jutrenje, pre početka liturgije, dolazio da me probudi, da idem da se pričestim. To mi je naravno urezalo se u mom detinskom pamćenju i naravno obrazovalo moju ličnost kasnije. I sećam se, posle išli smo crkom, nedeljom, za praznicima sa dedom svojim. I jedan put, bilo je za jedan praznik, ti iz tajne policije u mantilu, tako sa šeširom na glavi, ispred vrate crkve su stajali i govorili su mom dedi, jer i ti sotir se zvao moj deda, jer i ti sotir ideš u crkvu. Kao da je to za njih bilo čudno, ali to nije bilo i oni su znali da on ide u crkvu, ali su hteli pred narodom i ovako da ga javno opomenu, što se kaže, da ne treba da ide u crkvu. Naravno, deda moj nije već bio je u zrelim godinama, nije ni razmišljao da se otkaže od toga i umro je, naravno, sa verom u Boga, tako i mu piše na toj nadgrobnoj ploči, veruje u tim vremenima, dakle 81. godine je on upokojio se, ali čitava porodica je tako pobožna i napisali su mu na nadgrobnoj ploči, umro je sa verom u Boga. Tako da potičem iz takve porodice i od malih nogu sam nekako zadojen crkvenim životom. Slava Bogu. Sad, u nekim mladalačkim godinama... Vi ste odrasli gde zapravo? U Bitolju. U Bitolju. U Bitolju. Čovek luta, čovek traži nešto, tako da sam ja odabrao studije građevinskog fakulteta kao moju budućnost, ali desilo se to negde pred kraju studija, možda i to zadnji predmet bio, organizaciju građevinskih poslova zvao se i profesor nama kaže, od svih vas koji završavate sada, jer je to bio zadnji predmet, polovinu nikad neće raditi u kancelariji, nego ćete biti na gradilištu. 25% će možda raditi u kancelariju kao građevinski inženjer ili tako. A 25% nikad neće biti građevinski inženjeri, neće raditi ovu struku. I ja sam još tada zamišljao, ja ću biti među tih 25% koji neće raditi. Da. I odmah posle završetka studija građevinskog fakulteta upisao sam teologiju, završio, pa posle toga postdiplomske studije. Vi ste već na građevini osjećali zapravo taj priziv, je li tako? Naravno. I kako su na to gledali roditelji? Možda su oni ipak očekivali da imaju sina inženjera? Oni su očekivali, naravno, ali su prihvatili na kraju moju želju, zato što jednostavno tako sam bio vaspitan. Ja uvek sam imao obrazložani odgovor pred mojim roditeljima, pa vi ste me tako naučili. Tako da nisu mogli ništa da mi odgovore na to i nekako su, čak bi rekao kad pogledam ovako kako se nekad roditelji mešaju oko opredeljenja svojih deca, vrlo lako prošao sa svojim roditeljima. Vladiko, kažite nam sada malo, vi već naravno diplomirali ste, i ja već naravno ne znam to, kako dolazi do odluke da se zamonašite? To je, pogotovo u današnje vremena, nije ni malo lako, niti uobičajeno, možda ste u jednom trenutku, možda pretpostavljate ćete biti sveštenik ili tako, kako dolaze te odluke da svoj život potpuno posvećujete? To je bilo upravo tako, sad ne mogu ljudi koji danas dolaze u crkvu ni da pretpostave kako je to bilo. To je vreme kad niko nije odlazio u crkvu. Da. Znači, to je bilo u
druge polovine 80-ih godina, tad sam počeo da se crkujem i da idem u crkvu, znači 85. 6. godine do 90. godine, kad je na liturgiji dolazile su dve babe i sledeće liturgije druge dve, ne te iste. I tako je to bilo godinama. Znači, bilo je neko stanje u crkvi koje nije obećavalo uopšte preporod. Ali ta želja i taj priziv, danas smo slušali u Evanđelju šta znači taj priziv za čoveka, ako ga prepozna, da je to priziv Boži, i onda sve drugo ostavlja po stranu. Ja mislim da sam prepoznao taj priziv, da Bog očekuje nešto od mene. Jer, znate, u životu najbolje je kad čovek oseti veru na sebe. Naravno da se ne prepusti samo osjećanjima, jer mogu da zavaraju osjećanja. Potrebna je i logičko rasuđivanje. Potreban je i savet sa duhovnicima. Ali vrlo je važno osetiti na sebe, osetiti kakav je priziv Božji konkretno za tebe. Jer svako od nas dobija različiti priziv. Niko ne dobija isti priziv. Bog je ugotovio za nas različita mesta. E sad, potrebno je samo otkriti to. Neko otkriva direktnom pomoću Božjom, neko otkriva preko duhovnika, neko otkriva preko drugi neki posredan put. I to su različiti putevi. E sad, dogodilo se tako da nekako unutrašnje sam imao odgovore za ono što sam smatrao da treba da bude moju budućnost. Tako da i moju odluka uopšte za monaštvo je bila samo kao rezultat mog crkvenog života. Znači, nisam se ja preoduševio i oduševio od monaštva, nego spontano me je moj crkveni život doveo do monaštva. Pratio sam jednostavno šta Bog traži od mene. To je to što kažete, otkriti Božju volju. Smatram da, ako nije neskromno reći, da je upravo to da sam shvatio šta Bog želi od mene i onda mi je vrlo lako bilo i doneti odluku i obrazložiti odluku, naravno i sa roditeljima imati odgovori za roditelje i da i oni budu zadovoljni i da prihvate na kraju to što sam odlučio. Vrlo je to kod mene polako išlo, znači vrlo spontano, sa jednim zaista jednim razgovorom sa Bogom. Ne kažem, znači uvek to naglašavam da nije to bilo neko moje preveliko oduševljenje koje bi trajalo kratko. Nego to je bilo moje sazrevanje u odluci šta ja želim u životu. Jer ranije, pre moje odluke, recimo, da se zamonašim, ja sam imao kao mlad čovek, kao jedan buntovan čovek, neke odluke da izađem iz tog zatvora koje se zvao Jugoslavija. Jer Jugoslavija, bez obzira ideološki, je bila zatvor za ljude. Apsolutno. Ja sam hteo da napustim tu zemlju. Uopšte nisam želeo da živim. I sad razumem ove sve ljude koji iz Makedonije, recimo, odseljavaju se, ide da žive u inostranstvo, zato što ne vidu perspektive u takvom načinu života. Ali ja sam posle mog preumljenja, u stvari moje preumljenje je to značilo da shvatim šta Bog očekuje od mene. E tada već kad sam to sebi objasnio, kad sam doživeo duboko, onda sam naravno i bio odlučan da to sprovedem, da se ta volja Božja sprovede. I sad dovela me do ove današnjice u kojoj opet sam ubeđen da je to volja Božja, da je to Bog očekivao od mene i onda kad me je obdarivao svoju blagodaću
da mi život bude lakši nego sada i da je i tada očekivao da jednog dana treba da posvedočim za njega upravo. I hvala Bogu što je tako. Vladiko, vi ste posle diplomiranja teologije se zamonašili ili to bilo umeđu vremenu? Ja sam, znači, odmah posle diplomiranja teologije otišao na postdiplomske studije, ali pre završanja postdiplomskih sam se zamonašio. I posle toga, da li ste živeli neko vreme, baš bukvalno monaškim životom u nekom manastiru, ili je to ipak bilo više... Ne, to je bilo akademski. Akademski, ali tako. Akademsko, odmah posle mog monašanja sam produžio postdiplomski i... Da. Doktorske studije. Kako pamtite Grčku, našu braću? Pa znate šta, Grčka mi je u najlepšem sećanju. Jeste u Solonu bili ili u Atini? Zato što, znate, to mi je bio period u kome sam krajno opušteno mogao da se posvetim Bogu. Znači, bez nikakvog pritiska. Nemate šta, imate izdršku neku, neka stipendija, ne mislite dakle ni šta ćete jesti, ni šta ćete piti, na neki način to je obezbeđeno, i možete da se posvetite potpuno onome što želite, a to je izučavanju bogoslovskih nauka, da učestvujete na bogosloženja, da pratite crkveni život, i to mi je zaista ostalo u jednom najboljem sećanju mog životnog perioda. Koja je to duhovna akademija bila? Solun, jel? U Solunu, Solun, da. U Solunu. I naravno imao sam i šta da naučim. Znači, Solunski bogoslovski fakultet je jedan od najpoznatijih bogoslovskih fakulteta u svetu. Ima vrhovnih profesora. Pored toga, vrlo je značajno što je blizu Svete Gore i ima uticaj i Svete Gore, znači nije potpuno akademska sredina, nego je duhovno akademska sredina u kojoj vrlo pazi se, znači, i o duhovnosti, a ne samo o akademskim znanjima. I imao sam, kažem, tu privilegiju i da imam vrhovne profesore, ne samo ovde u Beogradu, u ličnostima Mitropolita Amfilohija, episkopa Atanasija Jeftića, episkopa Irineja Bulovića, episkopa Ignjatija, nego i u Solunu da imam profesora mitropolita Pergamskog Jovana Zizulasa, Fundulisa, još takih markantnih imena, Macukasa, recimo, kod koga sam i uzeo da radim doktorat, takih markantnih imena za teologiju i za pravoslavlje uopšte, koje su dokazane na svim meridijanima. Vladiko, pošto polako ulazimo u drugu polovinu razgovora, vi već, naravno, treba polako i da se vraćate preko Albanije za Makedoniju. Ja bih vas zamolio, ukoliko vam to nije bolna tema, malo da nam kažete, pretpostavljam da i naši gledalci bi voleli da čuju, te bolne momente kada vi zapravo već više se suočavate s time da vas vlasti hapse i takvog čoveka kakvi ste vi, prosto moram da kažem, s takim nekim dečijim očima. Ja kad sam čuo koliko godina imate, ja sam se iznenadio. Delujete neuporedivo mlađi, nekako duhovno čedni, da završavate u zatvoru, i to ne u bilo kom zatvoru, nego u zatvoru Idrizovo, gde sam u vašoj knjizi, koju isto tako toplo preporučujem našim gledalcima, koja se zove Sloboda u zatvoru, da sam shvatio da je to kao neki kazamat iz nekog srednjeg veka u nekom Azerbejdžanu, nekom Istanbulu, koji uopšte ne liči na zapravo na jednu savremenu kazneno popravnu instituciju. Pa malo da nam kažete vaše prvo suočenje sa činjenicom da odlazite posle svega na robiju i vaš boravak tamo, za koji sam čuo da je sve u svemu bio oko ni manje i više nego puni 7 godina. Znate što, prvo moje zatvaranje, pa mogu da kažem i da nisam bio svesan gde idem. Jer dok niste okusili nešto u životu, kad vam neko priča ili kad gledate na filmovima, to možda bude različito ili čak i sasvim suprotno od onoga što vas očekuje. I zaista ništa nije bilo slično od onoga što sam gledao po filmovima ili ne znam što sam slušao o zatvoru. Zatvor Idrizovo je zaista jedna posebna priča.
I to moje prvo zatvoranje bilo je 2005. godine. Onda je sledilo drugo, pa treće, pa četvrto i tako. Ja ću vas malo korigovati. Malo više od 5 godina ukupno u zatvoru. A tako, nema, ja se izvinjam. 7 tako. Godina, ali to je malo više, neki mesec više od 5 godina sam ukupno proveo u zatvoru. Ali, znate šta, čovek je prilagodljivo biće i on se može prilagoditi na sredini na kojoj živi, naravno, ne prestupajući svoje principe. Ukoliko uspe u tome, onda svaka sredina je blagoslovena. To je prostor gde žive ljudi, čitava zemlja je Božja. I uvek sam se sećao na to što je govorio Sveti Vasilije, pa i ako me protarate, Božja je zemlja. Znači, gde i da ide čovek, Božja je zemlja. Čak i u paklu je Božja, Božji prostor, da tako kažem. Ništa u ovom stvorenom svetu nije izvan Boga. Apsolutno. Ali, naravno, neka mesta nisu tako poželjna za život. Pusta su kao pustinja koja ne rađa i ne možete se ni prehraniti tamo. Tako i zatvor ne može dati plodove. Živeći u zatvoru čovek može možda da sebe osmisli, da preživi. Ali ne može dati plodove koje se očekuju od njega, pogotovo za druge. E sad, ja sam se trudio koliko to mogu, kad sam već shvatio kakvi su uslovi, pogotovo posle, jer u prvih mesecima čovjek se samo trudi da se tu nekako da preživi. Ali posle toga navikne da živi tim životom i snalazi se u takvoj sredini. Znači, ako vi nemate stolicu, kao što nije bilo, možete da tako 1, 2, 5, 10 dana, ne znam koliko, i posle napravite, stavite nekoliko knjiga i napravite sebi stolicu. I to za sve stvari, tako, kažem, čovek se snalazi. Tako je bilo i u zatvoru. Zaista, uslovi u Idrizovu su bili mizerni, ne zbog toga možda što namerno je to rađeno sada, jer ljudi, izgleda vlasti, pogotovo u Makedoniji, nemaju sredstava da održavaju taj zatvor. E sad je to neprijatno već imati zatvore, a ne održavati ga ili biti taj uslovi u tom zatvoru biti ispod svakog ljudskog dostojanstva, to je već ovako greh. Ali nije to namerno. Ja ne mislim, posle 5 godina provedenih tamo, ne mislim da je to neko namerno mislio, ko što je bilo recimo u vremenu komunizma, da otežaju uslove zatvorenicima. Da. Nego to je iznemarnost i iznemanje sredstava. Ali bez obzira, to uopšte ne može da opravda. Znači, ako već nekoga zatvarate ili postavljate ga u nekim takvim uslovima skučenim, onda dajte mu bar najneophodnije. Pazite, mi nismo imali, recimo, pribor za jelo i tanjir. I to treba da donešeš od kuće. Ako ne doneseš od kuće, onda ješćeš rukama. Možete da shvatite to kakva mizerija, da ne govorim o tome da posteljinu ne daje zatvor, nego treba da doneseš od kuće. Da najosnovnije stvari treba da doneseš od kuće. Ranije u zatvorima davali su odelo neko i ne nosi zatvorenici. Sad uopšte to ne postoji. Ako nemaš svoje odelo, ako nemaš svoje cipele, niko ti ne da, ideš bos u zatvoru. E, to je mizerija već. Ali to je od nedostataka sredstava. Što kažem opet, nije opravdanje, ali je tako. Ali činjenica je da ste vi prosto živjeli na taj način. Da. Šta vam je pomagalo? Da li ste uspevali da... ja moram da vas prekinem, da vam kažem samo jednu stvar. Ja sam živao u Americi i proveo sam jednu godinu i po dana u manastiru Svetog Tihona Zadonskog, gde je vladika Nikola Velimirović živeo svoje poslednje godine, tu se upokojio. I tu sam našao jedan stari bilten gde je neka novinarka, naravno to je bilo na engleskom, njega ispitivala o njegovom boravku u Dahau. I da ga u jednom trenutku pitala
Kako se borite sa tom uspomenom i da li pokušavate da se oslobodi te memorije? A on odgovara, kaže, ne samo da ne pokušam da se oslobodim, nego pokušavam od Boga da prizovem to stanje moga duha u tim trenucima, kaže, tada sam možda bio najbliži Bogu. Da li možemo da napravimo neku paralelu s vašim životom u takvim užasnim uslovima? Pa upravo tako, jer je ta borba u zatvoru vrlo naglašena. Kad je čovjek na slobodi, evo sad nekoliko meseci sam izvan zatvora i okupiran sam mnogo drugim stvarima. I skoro nema čovjek vremena da se seti na to, jer nameću se stvari jedna po jedna, zaduženja kao episkopa, ali kao što je govorio vladika Nikolaj, i meni isto nedostaje ta borba koja je nadgradba duhovna. Jer znate šta, nije toliko teško preživjeti u zatvoru, koliko je teško prostiti onima koji su te stavili u zatvor. E, ta borba je bila u zatvoru. A ako ne svakodnevno, onda povremeno, periodično dolazi. I tako, kad misliš da si pobedio sebe, evo sad praštaš ljudima, onda se opet obnavlja i iznova. Pa zašto da im prostiš? Pa šta je to što bi bio razlog da im prostiš? I onda opet dolaziš, Bog ti pomaže, pa Bog želi da svi budu jedno, pa da treba praštati neprijateljima, pa da okreneš, ne znam, obraz i sve to. I onda opet pobediš na neki način. Znači, uživo evanđelje. I onda posle neko vreme opet se javlja iz početka. I to je ono u stvari što drži čovjeka u duhovnu kondiciju. Jer mnogi ljudi nemaju vremena za duhovnu borbu u ovom životu. I ja sad to vidim i upoređujem. I vidim sad kao, možda imam i veće iskušenje, ali nemam vremena za iskušenja. A tada sam imao vremena da se udubim i na svaki detalj i na svaku sitnicu da obrnem pažnju. I onda je to blagosloveno stanje, jer ono ti daje da duhovno uzrastaš, da se osvestiš, da daš odgovor sebi, ali da odma razumeš odgovore i za one koji imaju slične probleme. A problemi kod nas ljudi su vrlo slični. I mi po analogiju rešavamo problema. I duhovnost je u stvari to da nemaš rešenje za svakog problema, nego da analogno po nekog primjera rešavaš problem i drugi. I na osnovu te analogije vrlo je važno imati iskustva da bi imao što veći broj primjera za analogiju. Tako da, sad da ne kažem da ne znam da mi nedostaje taj period, jer bi bilo to neskromno, nije to baš lepo živjeti tako prenaglašeno i toliko vremena da traje. Ali s druge strane, za svakoga je poželjno da ima iskušenje u životu. Osobeno za ljudi koji žele duhovno da se nadgrađuju. Iskušenja su potrebna. Iskušenja, ja ih bar tako shvatam, a mislim da je i to pravilno, da se shvataju kao ispiti u životu. Učiš i ideš na ispit. I to je neko iskušenje. Znači, ti nadgrađuješ i dobijaš iskušenje da se vidi dokle si stigao. Otprilike, to je lepa strana zatvora, što daje ti mogućnost da se preispituješ. Ali sve drugo je loše. E sad, kad razmišljaš, pa ne bi mogao ti na drugo mesto da se preispituješ, ne bi mogao u manastir. Ali zato, znate, i manastir je vrlo sličan zatvoru. Na neki način. Da, svakako. Samo što nije takva mizerija, što čovjek dobrovoljno odabire to. Drugo je, u zatvoru ne ide niko dobrovoljno. U manastiru idemo dobrovoljno. E, to je razlika, ali na neki način postoji ta analogija. I lepo je sve kad čovjek dobrovoljno, sa svojom voljom, saglasi se i preživljava to ili kao Božji blagoslov, ili na kraju kao Božja kazna, sve jedno kako i daje, ali da bude saglasan s time, da prihvata to. To je najveća mudrost. Vladiko, ja sam u vašoj knjizi naišao na potresne momente tih međuljudskih odnosa gde je sve ogoljeno, gde i najstrašniji kriminalci
otvaraju svoje srce vama, gde u vama vide nešto potpuno drugačije od cijele te priče. Što su stvarno predivni momenti bili, od onog filozofa preko onog teškog kriminalca, pa kažite nam malo, eto, pošto se polako približavamo kraju, ali imamo još malo vremena, malo o tim međuljudskim odnosima, kako je to bilo, ti kontakti ljudskih duša. Ljudi u zatvoru su teški ljudi. Ja sam u knjizi odabrao, naravno, trenutke koje zaslužuju pažnju, ali generalno težak je zatvor i kažu svi zatvorenici, ovo je izreka kod zatvorenika, nije težak zatvor, nego su teški zatvorenici. Tako. Znači, teški su ljudi u zatvoru. U stvari, ti ljudi koji su duboko zagrizli u zlostorstvu nekom, u kriminalu, oni su vrlo samovoljni. A ne samo što su samovoljni u smislu da sebi određuju budućnost, nego žele i da drugima određuju budućnost. I to ih u stvari vodi u kriminal. Oni se nameću. Tako su naučili da žive. Pogotovo ovi koji, kažem, teški kriminalci, recimo ubistva koje su izvršili, ili razbojništva, ili teške kražbe, ili ne znam, to su takvog tipa na ljudi koji žele da se nametnu na sredinu. I sad, uglavnom, možda bude sukop između tih ljudi koji imaju različitu volju, a žele pri tome da nametnu svoju volju. I zato toliko sukoba između zatvorenika. Zato što svako želi svoju volju da nametne, i to ne samo sebi, nego što većem broju ljudi drugih. E, to je nešto što je ovako primetno. I zato je vrlo teško. Ali, pored svih tih ljudi, u zatvoru dopadaju i ljudi koje imaju, tako da kažem, i neko prosvetljeno srce. Znači, nisu svi zagrizli do te mere da nemaju pokajanja. To je ovaj Božji priziv, o kojem smo i ranije govorili, dobijaju neki priziv i sad im treba samo neko da razgori plamen u njih. E, kad se nađe možda neko ili čovek, što je možda najbolje, ili Bog preko knjige neke to može da učini, ili preko neko čudo na kraju krajeva, oni mnogo lakše mogu da se preobrate. To se događalo, to sam imao priliku da vidim, dakle, jer sam izgleda i dosta proveo u zatvoru, da sam bio možda neki kraći period, nemaš vremena da sve to primetiš, jer, znate šta, u zatvoru nije baš sve, da svi ti 2000 ljudi koliko je bilo u Drizovo nisu na jednom mestu. Znači, imate kontakt u toku dana sa petoricom, desetoricom i ne znam, to je tako zatvorena odeljenja da nema. Inače, ako bi svi ti 2000 ljudi bili na jednom mjestu, onda bi bilo lako da se bunt neki stvori. Da. I oni to su sve radi mere obezbeđenja, rasitnjavaju te grupice. Ali zato treba vremena dosta da upoznaš mnoge ljude. Da. Jer nalazi se to mogućnost, ili premeštanje postoji, ili razni poslovi u zatvoru, ili ne znam, i onda možeš se kontaktirati i sa ostalima. E, zato, radi mog dugog boravka u zatvoru, imao sam mogućnost tako da kontaktiram sa više njih, i između tih 2000, recimo, i više koliko je bilo, samo mali broj, taj koji smo opisali tamo, imali su ili dobili su, eto da kažem, i moju pažnju da uđu u tu knjigu. Jer izdvajali su se iz drugih zatvorenika. Ali to su mali broj. To vas pitam zato što ja, eto, igrom slučaja i Božijim blagoslovom, mogu slobodno tako da kažem, odlazim povremeno u zatvor Spuž, koji isto veliki zatvor i sa teškim kriminalcima, dugim kaznama i tako. I tako u nekom svom možda naivnom entuzijazmu pomišljam, pa kao možda ću ja sad uspjeti tamo nešto da uradim. Šta vi mislite ipak da je to svet kome teško možda da priđe čovjek da, kad se toliko duboko uđe u kriminal, da li valjda moguće tu više pokajanja? Vrlo teško. Da. Po mom ubeđenju. Prvo zato što pristup nije
iskren tim ljudima. Da. Znači, oni dolaze... To ja i ovde vidim. Dolaze radi nekog interesa. Čak i duhovne razgovore, ako traže, traže radi nekog interesa. Tu ste upravo. Sad, zavisi normalno i od pristupa, zavisi i od to na koje nivo treba da se razgovara sa njim. Ali u svakom slučaju retki, po mom tako skromnom iskustvu, retki su ljudi koji bi se preobratili u zatvoru. I da postanu potpuno novi ljudi. Jer su većina njih zagrizli u to i život takav im izgleda mnogo lakši. Nemaju snage da se preobrate i da rade nešto što bi bilo teže, a manje unosnije. U stvari, to je neki interes već. Vladiko, eto, slava živom Bogu i njegovim silama i njegovoj ljubavi i svim tim ljudima koje je on poslao da vama pomognu da se izbavite i da budete na veliku korist svome narodu i svojoj crkvi. Pa nam eto, sad, eto, ušli smo u završnicu ovog predivnog razgovora, meni potresnoga i divnoga, da nam malo kažete sada o sadašnjoj perspektivi, sadašnjoj situaciji u Ohridskoj arhijepiskopiji i kako vidite dalje vaš život, vaš rad, da li se pribojavate, možda će opet biti nekih udara i tako? Pa, što se tiče toga da li se pribojavamo, mi smo uvek otvoreni i za dobro i za ono što možda zlo može da nas nađe. Ja se trudim već eto, godinama tako da živim otvoreno za sve što se dešava u životu, bez nekog predumišljaja šta treba da nam se desi i zašto nam se to ne dešava. Nego otvoreno, život je tako otvoren da nikad ne možeš sa predumišljajem da mu prilaziš, nego da budeš realan i sve ono što dolazi, da se suočiš sa njim i da znaš da postoji neko rešenje, odnosno da nalaziš neko rešenje. Sad je trenutno stanje mirno. Znači, nemamo tako velikih problema kao što smo ih imali godine već unazad. Očekuje se možda nastavak nekog razgovora sa Raskolničkom makedonskom pravoslavnom crkvom, ali postoji jedan preduslov koji onaj nekako ne znamo da li to je iz neiskrenosti ili iz nemanja želje, nekako odlažu da ga ispune, a to je da završe sve sudski procesi i prema meni i prema pripadnicima Ohridske arhijepiskopije. Jer ukoliko oni nastavljaju progon, kakav bi, na čemu bi bilo Absolutno. Razgovora i dokle bi doveli ti razgovori? Znači, ta je, nije uslov, nego preduslov. Da bi nešto počelo, moramo iz neke situacije ravnopravnosti govoriti, bar. Inače, nema tu razgovora, već podređenost bi bila. I ako nas oni žele usloviti time da ukoliko ne uspe razgovor, da opet mi idemo u zatvor ili da nas opet sude, to bi bilo besmisleno opet na naše strane da prihvatimo takav uslov razgovora. I zato i sinod Srpske pravoslavne crkve doneo je rešenje da ne bude nikakvih razgovora pre konačne oslobađajuće presude za mene i za još 18 pripadnika Ohridske arhijepiskopije. Taj se proces evo odlaže po peti put, trebalo je 4. decembra, po četvrti put odlažio se za 28. januara sada i da vidimo kako će sve to da teče. Smatram da je na dobar put, ako se prekine taj sudski proces i ako se završi normalno oslobađajućem presudom, što je i očekivano za sve, jer svi znaju, čak i vlasti, čak i medijumi su to govorili u Republici Makedoniji, da tamo ne postoji krivično delo. I Vrhovni sud je vratio predmet upravo zato što sa svim
instrukcijama prvostepenog suda da ne postoji tamo krivično delo. Nema dokaza za krivično. Za naše gledalce samo da kažemo, to je u stvari nekak, navodno neka finansijska pronevera, je li tako? Ne, to nije, evo da kažemo, nije to samo finansijska pronevera. Znači, ja sam već osuđen za jednu finansijsku proneveru, odnosno za utaju novca. Ali, i bio sam u zatvoru, 2,5 godine za zato. Utaja novca podrazumeva da neko ti da novac i ti potrošiš za svoje namene. Meni su pogrešno optužili da sam utajio novac ko mi neko dao, a to je bio novac mitropolije koje smo mi trošili namenski. I za sve postoji gde je potrošen taj novac. Bez obzira na to, oni su me osudili to kao za krivično delo utaja, ali napravili su sledeću grešku. Napisali su u presudu sve gde je potrošen taj novac. E sad pazite, na osnovu toga podigli su i drugu optužnicu, ovo zadnju, i kažu taj novac koji je utajio, on je prao preko ovih 18 ljudi. I sad ova nova optužnica je za pranje novca, ali onog istog koji je već potrošen. I sad, znači u njihovoj prvoj presudi postoji gde je sve potrošeno. Taj potrošeni novac oni kažu da je opet prao. Naravno, osudio me prvostepeni sud, osudio me drugostepeni sud i Vrhovni sud je sve to video i kaže, kako može prvostepenom sudu pita, kako može potrošeni novac da ga opet pere? I sad je opet na početku, ali ja sam bio već u zatvoru za to, tako da vidjet ćemo kako će to biti. Da. A to je toliko besmisleno i tako, mislim, to je... To krnji ugled Prve Republike Makedonije. Apsolutno. Jer svi znaju to. Nije to već što se nešto može sakriti. Pa ne znam, svako pile na granu znaju da je to namešteni proces. No, to je to. Vladiko, kažete nam na kraju, kako vi doživljavate, sad da stavimo vlasti na stranu, vlasti su uvek svuda iste, ali narod makedonski, koji je nama uvek najbliži Srbima uvek bio, ja sam uvek najtoplije bio prihvatan od makedonskog naroda, kako osjećate njihov puls? Kako oni gledaju na to? Znači, znate šta, meni uvek to kažu, a vi imate malo vernika, kaže koliko kod vas dolaze. A ja sigurno, ovo najozbiljnije tvrdim, da ako napravite jednu analizu, koliko vernika ima u Makedonskoj pravoslavnoj crkvi koja je u raskolu nedeljom i praznicima. I ako napravite upoređenje sa Ohridskom arhijepiskopijom, koliko vernika ima za nedelju, u nedelju i praznikom, vidjet ćete da ima više u Ohridskoj arhijepiskopiji. To je malo, ja ne kažem da je to mnogo. Mm-hmm. Ali ipak uopšte, više. Ali toliko se ljudi crkvuju. Znači, od svih onih koji se crkvuju i koji su redovni u crkvi, mi imamo više. To je ono što je pravi odgovor, a ne oni koji dolaze jedan put ili dva put godišnje za Božić ili Vaskrs i koji prepune crkve i dvorove tamo u Makedonskoj pravoslavnoj crkvi. Oni dolaze zaista, ali dva put godišnje. E sad, smatrati te hrišćane da su merodavni i da su brojka neka, broj je taj koji dolazi redovno i koji se crkvuje. Žive liturgijski. Naravno. E, ako neko me pita za to, onda dajem ovaj odgovor. A ako me pita koliki je broj, pa koliki je broj... Prvo, besmisleno je brojiti one koje dolaze jedan put ili dva put godišnje u crkvi. Naravno. Ali ovo vam najozbiljnije kažem. Ako neko napravi analizu, vidjet će da je veći broj kod nas na liturgiji nego u Makedonskoj pravoslavnoj crkvi koja je u raskolu. Ali to je vrlo mali broj. Ja ne kažem da je to veliki broj. To je uopšte, mali broj. To su sekularne vremena svuda. Da. Vaše preosveštenstvo, ovo je bilo zaista izuzetna čast koju ste nam ukazali, meni lično, pošto ja duboko preživljavam celu priču sa našom braćom u Makedoniji. I mislim da ovaj put našim poštovanim i uvaženim gledalcima nemam ništa posebno da sad tu na kraju govorim, jer ovaj razgovor i arhijepiskop je dovoljno rekao za sebe. Tako da blagodarim Bogu, blagodarim njemu i ovom danu
predivnom koji nam je podaren od Gospoda Boga i od Svetog Vasilija Ostroškog, što smo imali ovako divan razgovor i vama još jednom zahvaljujem i ištem vaš arhijerejski blagoslov za nas, na primjer, na prvo mesto ovde u studiju, a odmah zatim i za sve naše vernike širom sveta. Hvala vama što ste me pozvali za ovaj razgovor. Nadam se da će nekome biti interesantan. Neko će naći da nas kritikuje, kao što uvek to ima, ali svejedno kako i da prihvati to, neka to bude na neke koristi za nekih od gledalaca vaših i neka Bog da vama još snage da radite ove emisije na dobrobit crkve, na dobrobit uopšte pravoslavne vere i da podkrepljujete tom misijom naroda Božijeg, kome nedostaje upravo duhovna reč u ovim vremenima u kojima ima suvišak skoro svačeg, ali nedostatak duhovnosti. Amin, Vladiko, hvala još jednom i blagoslovite. Ostroški svetionik.